Mogu reći ovako da je jedan zaključak da situacija zdravstvena epidemiološka nije dobra. Nisam stručnjak, ali čujem ono što epidemiolozi govore. Ja ću vam reći samo neke podatke što se tiče našeg grada. Od jutros, od 7 sati do ne pre otprilike sat vremena, u kliničkom centru je bilo 106 pregleda. 22 ljudi je zadržano na bolničkom lečenju, tako da ih sada imamo ukupno oko 300 i ovoga puta zaista velika zahvalnost za ljude koji su u našem zdravstvenom sistemu, ne samo u kliničkom centru, već i u domovima zdravlja, u svim zdravstvenim ustanovama, jer oni su ponovo ljudi od kojih život svakoga od nas ko zakuca na njihova vrata i tekako zavisi. Upravo ono što ste rekli da kada je situacija do te mere kritična da morate na respirator, to je nešto što vam zaista daje poslednju nadu da ćete uspeti da se izborite sa ovim, kako ga mi zovemo, nevidljivim neprijateljem. Šestoro ljudi je u Nišu na respiratorima i negde naše inspekcijske službe ovih dana apeluju i to sigurno čuje i krizni štab republički, a mi ćemo sutra u 10 sati biti kod gradonačelnika na našem gradskom štabu, da pre svega nošenje maski ne bude preporuka, već obaveza. Je li to nešto što možemo očekivati sutra kao jedan od zaključaka gradskog kriznog štaba? Mi ćemo razgovarati sutra ne samo o toj temi, nego i o mnogim drugim temama, pa ćete tokom dana dobiti prave informacije, naravno i vaši gledalci, naši sugrađani, koja će to između ostalog zdravstvena ustanova biti takođe COVID bolnica, jer kapaciteti kliničkog centra su već prebukirani. Nemojte da zaboravite da klinički centar opslužuje ceo jugoistok Srbije, da to nisu samo pacijenti iz našeg grada, već iz čitavog regiona, ali to ne znači da naših ljudi, posle svega onoga što nam se svake večeri dešava, tri večeri uzastopce, neće biti za jedno desetak dana.